koliko doprinosimo zajednici? Koliko idemo napred? Kako rešavamo naše probleme? Kako gledamo u budućnost? Razgovaramo sa gostima iz Novog Pazara, Tutina i Sjenice. Mi o nama. Ja sam Lemana Bećirović-Binjoš. Ja sam Katarina Radović. Pogledajmo o čemu danas razgovaramo. Mi o nama. Dobrodošli u još jedno izdanje serijala Mi o nama. I večeras imamo onako baš veliko zadovoljstvo što su sa nama u studiju, sa mnom i Lemanom, dvojica posebnih momaka. Denis Šemsović, jel tako, jeste i Radoš Mrlješ. To su zaista izuzetni momci. Čućete njihove priče večeras, koliko imaju duha, koliko su pozitivni u ovom današnjem vremenu, jer pandemija i koronavirusa biti pozitivan ne znači baš dobro, ali ne u tom smislu pozitivni, nego zaista pozitivno gledaju na život i na sve. I Denis i Radoš, ali tako da kažemo, članovi su udruženja slepih i slabovidih osoba u Novom Pazaru. I evo, još jednom, hvala vam puno što ste odvojili vreme i došli kod nas da razgovaramo o tome kakav je vaš život i kako jedna slepa i slabovida osoba može kvalitetno da živi u Novom Pazaru. Radoš, evo ćeš ti da počneš i prosto da nam kažeš nešto malo o sebi, mm-hmm. I onda ćemo posle da uđemo malo dublje u ovu tematiku, da ne kažem problematiku. Da. Dakle, ja sam Radoš, 30 godina, iz Novog Pazara, kao na nekom kvizu najava, ali prvenstveno nekako što uvijek ide za mene je taj neki alternativni put kojim sam išao, pa onda kažem osoba koja imam oštećenje vida ili slabovid osobi, ili recite kako to hoćete, ali ne gledam da me to nekako determiniše, nego da to više bude nešto što ljudi trebaju da znaju kada je meni pomoć nekakva potrebna ili tako nešto više. Ali neka istorijski gledano, rođen sam prerano sa 7 mjeseci, bio sam u inkubatoru i od tada nastaju problemi sa vidom. On je bio bolji do moje neke 11. godine, gde na vodećem tada oku nastupa ablacija i onda gubitak vida i oštećenje značajno veće. I onda taj jedan period ceo je bio period prilagođavanja, period gde sam ja opet morao da se prilagodim na sredinu, više nego sredina na mene, jer takva je sredina, mislim, manjina uvek mora da trpi nešto što jednostavno... Teror većine. Pa da, a i tada je onaj proces inkluzije već bio u nekom povoju, tako da nisam jednostavno, nisam ništa, inkluzija je bila moja majka u suštini, koja je u tadašnje vreme na one kasetofone snimala, i nakon toga ja bi to slušao ili tako nekako. Međutim, one stvari koje su mi zanimale u školi su me uvijek i više nego zanimale. Tako da ono, van školi bi ja to obrađivao i na svoj neki način. Onda dolazi internet, što je bilo dodatan plus, jer onda vi možete sami da kopate onu rupu znanja u koje vi hoćete sami da uđete. I nekako radoznalost me je uvijek vukla prema daljem istraživanju. I kada sam završio srednju školu, odlučio sam da upišem psihologiju. I to je jedan od najlakših perioda mog života, zato što imate predmete koje nisu matematika, fizika, gde profesori nisu imali za vas razumevanja, a onda i samim tim vi imate nekako, je nekako jedan otpor prema tim predmetima. Onda kreće psihologija, interesuje se kako ljudi funkcionišu, šta su motivi koji ih pokreću, zašto se ponašaju na jedan način, šta su glavne determinante. I jednostavno to je jedan period u kome ja baš onako... Procvetao, tako? Da, i bivam nekako, imam tu idealističku sliku prema životu. Jednostavno, nadam se posle toga da će svet jednostavno da se sklope kockice za mene i da vratim ono što dugujem društvu, zato što kada su bile te operacije o kojima sam govorio, ceo grad je skupio određenu svotu novca i to samo inicijativno. I jednostavno, uvek sam osjećao da na neki način postoji to jedan, ako mogu da doprinesem, postoji taj jedan motiv kod mene da vratim društvu to što... Što mislim da mu duguješ, a više sa te moralne strane nego sa strane koje dužan sam nešto. Da, a moram još da te pitam pre nego što pređemo na Denisa, jel radiš sad negde, kakva je
ta sad posle fakulteta bila stvarnost kod pronalaženja posla? Nažalost, nakon završenog fakulteta nekako kreće otrežnjenje. Zato što svi znamo u kakvom društvu živimo. Društvo koje, budimo realni, nema određenog senzibiliteta za osobe sa invaliditetom, pogotovo u našoj sredini, iako postoji vid sažaljenja, ali potrebno je upoznati osobu. Dakle, potrebno je da snimite dokumentarac kako ona živi, šta su njene potrebe, a ne to sažaljevanje koje osobu sa invaliditetom jednostavno samo stavlja na mesto na koji ljudi koji nemaju invaliditet misle da ona zaslužuje. Tako da, nakon perioda, ja sam završio fakultet 2016. godine, znači punih 5 godina, postoji ta neka ofanziva da se nađe posao, da se gleda na koji način bi to moglo nekako da se realizuje, ali nažalost do sada eto, nije moguće, mada sam obavio stručnu praksu i stvorio određene neke uslove. I u tom periodu, eto, stekao sam znanje nemačkog jezika, engleski jezik već govorim, vreme koje imam ispunjavam na najlepši mogući način, zato što sviram klavijature, družim se sa prijateljima, komuniciram sa ljudima koji nisu iz naše zemlje. Međutim, ono što je potrebno jeste egzistencija. Naravno, a šta su bile neke razlozi, obraćaš se svima, gde prosto je moglo gde možeš prosto da radiš? Razlog koji sam ja dobio jeste bio da oni, da ne mogu da se nateraju poslodavci koga će da prime, koga ne. Jasno je korupcija, jasno je političke veze koje ljudi imaju i jednostavno jasno je da ljudima sa invaliditetom se ne daje šansa zato što im se, ja mislim da im se ne veruje da oni mogu da odrade taj posao koji se njih traži. Mislim da i dalje nemamo jasnih pozitivnih iskustava ljudi sa invaliditetom i u tom smislu oni jednostavno generalizuju nas. Dakle, ne gleda se individualna slika, već nam se stavlja u isti koš i ta slika nekako odrođenja osobe sa invaliditetom, ona na kraju raste kroz život. Jednostavno, nažalost, danas ljudi sa različitim vrstama invaliditeta može tih naći da uopšte ne izlazi iz kuće, što je porazno i što je problem celog društva. Naravno, a prosto bi mogli toliko toga da doprinesu i da rade najrazličitije. Ne, dajte im šansu, jer ja sam predsednik Saveza slepih u Novom Pazaru i jasno možete da vidite energiju te dece, kada ih vi obrazujete, recimo govorni softver, kada im date šansu, i onda vidite kolika jaka u njima energija da nešto novo nauče. A jača nego kod osoba koje imaju neki invaliditet. Dakle, samo tu energiju treba preusmeriti i treba pomoći kada treba. Dakle, oni će da vam kažu kada treba, a ne da se daje pomoć koja je jednokratna, koja je dvokratna, koja je uvek tu, kao što je tuđa nega i pomoć, nego već oni samostalno trebaju da rade ono što vole i kroz taj rad da jednostavno imaju svoju egzistenciju koja neće biti na nivou margina, nažalost, koji je sad. Apsolutno. Denis je nestrpljiv da nam on ispriča svoju priču. Ja sam sigurna da će se nekako njemu i tek čuti i da će biti onako zvezda malih i velikih ekrana. Samo da ta šansa se dobije. Denis, ajmo da čujemo negde tvoju priču i šta ti voliš sve da radiš i čime se sve baviš. Hvala Katarina na lepim rečima, pozdrav za sve gledalce. Ja sam Denis, imam 23 godine, uskoro ću 24, uskoro će mi rođendan, 17. decembra. Inače sam rođen u privremenu, u 7. mesecu trudnoće, u inkubatoru i oslepeo sam, slep sam na jedno oko, na desno imam neke male ostatke vida, 3,5 metra, 3,5 na levo, ne zbog operacije. Svoje prve korake stekao sam u organizaciji Saveza slepih, i onda sam, pošto nisam išao u predškolskoj, upisao sam osnovnu i srednju školu koju sam završio u Zemunu za učenike oštećenog vida Veljko Ramadanović, a išao sam i u muzičku školu. E, kako je to bilo, pošto si ti završio školu, eto, u Beogradu, odnosno u Zemunu, da se Zemunci ne naljute? Da se ne uvrede, da. Da se ne uvrede, da ti su zvali poluzemunac, hajde, tako da kažemo. Da, Pazarac poluzemunac. Ipak završio školu. Kako je bilo u školi? Pa u početku je bilo teško odvajanje od roditelja, nova sredina, novi ljudi, pravilnik i tu su nova upoznavanja, onda učenje, nije kao kod kuće
i sve je bilo drugačije, međutim godinama sam se navikao. Izborio se za svoje mesto, jel tako? Tako je, da. Posle škole, te srednje si se vratio, jel tako? Tako je, da. Samo što imam želju da upišem fakultet, višu poslovnu, da se samostalno krećem sa belim štapom, dobit ću i rukavicu za slepe i da obiđem ono u Beogradu što nisam i jesam i da uživam u studentskom domu. Međutim, traži se i posao. Naravno, šta bi voleo da radiš? Znam da ti mediji jako interesuju. Da, od malena pratim medije, pre toga radio, TV, diskovi, kasete, tabloidi, magazini, časopisi, pišem i svoj esradni dnevnik, posle je došao internet, YouTube, društvene mreže, Instagram, Viber, WhatsApp. O to, znači sve to. Kako ti komuniciraš sa prijateljima iz drugih gradova? Videli smo... Voditeljima, novinarima, jeste. Imala sam prijateljima da vidim i da imaš neke emisije na YouTube, odnosno razgovore sa drugima. Kako dolaziš do ljudi, na koji način? Pa ja, iskreno, meni je Instagram pomogao. Ja u početku nisam bio za to da pravim ostale mreže, samo da imam ove dve, Viber i WhatsApp. I onda sam, zbog radio stanice Beogradske, gde se uključujem u jutarnje programu, u emisije, bit ću njihov gost kad budem išao, gde mi šalju nagrade, gde ih obaveštavam koja je emisija, kao i za pevače, za njihove nastupe, pesme, intervjue, gostovanje i tako dalje, i šaljem im. Onda sam se uključio sa YouTube kanalima, podcastima, za snimanje i onda preko Skype-a sa njima radim intervjue. Pa ti ceo dan imaš posla onako... Ti si baš zauzet. Tako da mi nije dosadno. I drago mi je što su mi odgovarali, mislio sam da mi niko neće odgovoriti, jer će samo da označa da im se sviđa poruka u tom smislu. Međutim, ljudi su me zavoleli i interesuju se za mene. Čak sam im slao moje snimke odavde iz lokalne televizije i svidila im se moja priča životna. Ja sam hteo da pričam o estradi i realitiju, međutim oni su hteli o mom životu i o ostalim osobama. Kad uđeš u realiti, onda o tome, jel tako su rekli? Ako postaneš nekad deo nekog realitija, onda o tome. Tako. Ajde, ovako, kako izgleda jedan tvoj dan? I ajde mi kažeš onako, šta su negde najveće barijere, prepreke, evo ovde u Pazaru, za slepe osobe? Pa iskreno, ja želim da nađem posao, da budem samostalan i da imam društvo, znači ovde nekad nemam društvo, pa mi je iskreno i dosadno kada roditelji rade i braća su po školi i ostalo i onda kad sam sam. Imam uvek nešto svoje, ali opet i to dosad iskreno, svaki dan jedno isto. Onda volim da se šetam dosta, da idem po stadionu, po gradu, po selu, na plac. Koristim i štab gde znam super prostor, krećem se, a i samostalan sam što se tiče tih životnih stvari, dnevnih veština. Tako da te, hvala Bogu, životne stvari mogu sve skoro sam da obavljam. Što se tiče oblačenja, hrane i kupanja i tih stvari. Da se snalazim u kući, da znam gde mi je šta i još šta. Šta bi voleo ovako sad, šta ti negde nedostaje društvo, to smo shvatili, ali jel ti kao i svima u stvari smeta je ova gužva u saobraćaju, zauzeti trotoari, prosto verovatno je teško prosto kretati se. Naravno da jeste. I automobili, kada god idem peške, stalno su po trotoarima, skoro i svugde ima. I nekad se ne parkiraju baš najbolje, pa onda idete okolo. Nikad se ne parkiraju, slobodno možeš da kažeš. To je onako veliki, puno je barijera. Da, i na jednoj mesto gde su taktilne staze za slepe, za kretanje, tu su stavljeni kafići, rekli su da nisu primetili nikada slepu osobu u gradu ovde gde nisu videli. I onda nije mi jasno. Da, svoje terase su stavili i ostalo. Pa i mene to interesuje jer problema u gradu, kao i u svakom gradu, imaju i ljudi koji apsolutno dobro vide, ali šta je sa ljudima koji slabo videli su slepi? Govorimo i o tom saobraćaju, govorimo o marketima, ono što zapravo jeste svakodnevni život. Koliko vam se čini da, na primer, možda su neke stvari bolje danas u odnosu pre 5 godina ili su gore? Ima li pomaka? Ima li pomaka, evo, praviš, na primer? Pa ne znam što se tiče saobraćaja, mislim da ne, jer je više kola i jednostavno sve manje prostora. Te taktilne staze su zgodne za ako bi imali recimo ceo grad koji je u tom smislu jednostavno i uređen, ali u suštini nama je to više zbog neke estetike. Kada vidite trg, tu je taktilna staza, nažalost, kao što Denis kaže, to je više prepreka je kafić i onda slepa i slabo, osim mora da sednu taj kafić, ne znam šta je poenta toga, ali pomak ima, tipa zvučni semafor je svakako pomak, na tome mora više da se radi, na edukaciji, ali recimo pomak ima dosta u tehnologiji. Istakao bi zvučnu rukavicu koju su dva naša momka iz Srbije upravo
došla do te ideje i ona daje jasno indikator gde se vi nalazite. Ukoliko je prepreka s leve strane, vibracija će biti sa te strane. I to nije jedina funkcija te rukavice. Ona može ima kameru i može da vam kaže koliko imate novca, može da pošalje koordinate vaše porodici, gde se vi nalazite ako se izgubite. Tako da, nevjerovatno je velik doprinos evo tih naših istraživača za ljude koji su slabovidi ili potpuno slepi, u smislu da jednostavno to će njima da predstavlja to i štap predstavlja alat kojim oni mogu apsolutno samostalno da se kreću. E sada, druga je stvar na koji način oni mogu da se kreću i opet i sa tim pomagalima u našem gradu koji je prilično je velika gužva, puno je ljudi i sad pitanje koliko osobe i sa tim pomagali mogu, ali u svakom slučaju je ogroman pomak. I kako to može da se nabavi, to ono što priča, o toj rukavici priča Denis, tako, ovo što je pomenuo? Da. Da će on, da bi volio to da... kako se dolazi do toga? Kako se to nabavlja? Ja mislim da je naša opština donirala dve, ili tako to da? To si ja, dve, čini mi se. Dve i one, jedna će biti otprilike ono biti prezent onog šta ona može u Savezu slepih i na osnovu toga tražit će se i dalje sredstva na način na koji osobe koje iz našeg Saveza na koji će oni način to moći dobiti. Mi smo dobili, ja mislim, i dve na poklon, nisam tačno siguran, ali one se non stop razvijaju. Dakle, taj update tog softvera će uvijek biti prisutan, tako da ona će samo biti na vašoj ruci, a postavit će sve bolje i bolje kako vreme prolazi. A koliko košta ta rukavica? Ne mogu tačno da govorim o ceni, mislim da je oko 50 i nešto hiljada. Ne znam da ako Denis možda zna. Znači to je oko 500 eura. Nisam tačno siguran. A recite mi, naše društvo slepih i slabovidih, koliko broj članova? Mislim, znamo li mi broj ljudi u gradu koji su slepi ili slepovidi? Jasno ne, zato što osobe koje su članovi Saveza, znamo egzaktan broj, ali postoji osoba koji su nevidljivi u Savezu i koji nisu članovi, tako da jasne podatke, egzaktne podatke mi nemamo. I uvek imate broj umrli, broj novo, obolelih, postoje ljudi koji imaju problema sa vidom od rođenja, postoje ljudi koji dobiju nakon određene bolesti, tako da taj broj uvek ima tu fluktuaciju. A postoji još među građanima Novog Pazara, da kažem, onih koji se prosto stide toga što imaju taj hendikep, hajde tako da kažem, pa prosto ne žele da dođu da se jave u udruženje koje bi im sigurno negdje pomoglo i da budu i prihvaćeni, da nekako prevaziđu problem koji imaju. Se to dešava i kod vas sa slepim i slabovidim osobama, zato što u nekim drugim udruženjima paraplegičara i onima sa cerebralnom paralizom znam da tu imaju problem, da se prosto mnogi ne žele da budu članovi, jer ono što si ti pomenuo, prosto ne žele iz kuće da izađu. Ja poznajem te ljude, nažalost, imam drugare koji su iz drugih krajeva, samo su u kući, samo osjećajni, po ceo dan su, imaju neki svoj svet i to je sve. Imaju svoje društvo i sve preko telefona, ne žele nigde da idu, retko kad. I uopšte ne čujem od njih da idu po udruženjima, na izlete i ovako na mori, šta ja znam, po gradu, na koncert. Pa ne interesuje to, kaže šta će nam to, šta ćemo mi u udruženju, šta ćemo tamo. A šta je ono što udruženje može da pruži? Samo da se nadovežem na ovaj komentar. Mislim da osoba, ako se rodi slepa ili slabovida, ona nema apsolutno nikakvo osjećanje da se ona stidi zbog toga. To je više sredina na koji način ona percipira osobu i jednostavno tu sliku o njoj joj prenosi i jednostavno ta slika o načinu na koji slepa ili slabovida osoba se ponaša postaje jednostavno učenje po modelu za tu osobu. To je isto kao dete kada se rodi, jednostavno niko se ne rađa kao rasist. Oni ne prepoznaju, deca recimo ne prepoznaju boje, oni se druže sa svom decom. To je taj socijalni taj fenomen koji pravi sliku kasnije. Dakle, da je neko bolji ili gori. U ovom slučaju da osoba koja ima problema sa vidom mora da se ponaša na određen način. Tako da mislim da zato porodica kao nukleus, a i društvo, trebaju da imaju
jasne standarde na način na koji će oni da se obhode prema osobi sa invaliditetom. I uvek treba se raditi na edukaciji našeg stanovništva, jer to je i dalje u tome dosta manjkamo, zato što, recimo, u sredinama koje nisu toliko razvijene i dalje vlada ta percepcija o kojoj ste vi govorili. Da, da. Zato sam vas i pitala, znate li neku brojku slepih ljudi, jer govorimo za taj pešački deo u centru, gdje kažu pa postavili smo kafiće zato što nikad nismo videli slepu osobu, ona nema kuda da se kreće. I zato, ako je brojka velika, mi moramo da budemo svesni da su ti ljudi, da tu ljudi žive, da moraju normalno da funkcionišu, prosto da se olakša život takvim ljudima. Jer dovoljno je teško kad si već ograničen sa nekim. Ali hoćemo da šetamo samo po centru? I šta ćemo kada pređemo taj period, tu taktilnu stazu, gde ćemo poslati? Tako je, ja o tome pričam, znači da moramo prosto tih ljudi ima, da. Oni moraju da žive jednako kao i svi drugi. Da, da, i onda to se svede samo na šminkanje realnosti, to se onda svodi samo na ono što mi želimo da prikažemo sebi, više da ubedimo sebe da mi brinemo o njima, a nekako pravi taj... pravi pristup, jednostavno iskreni pristup, nemamo dok neko od naših nema tu bolest. Znači, samo roditelji osoba s invaliditetom znaju koja je to muka i koja je to briga i zamislite roditeljima koji imaju dete koje je slabo vidi ili slepo. On se uvek misli šta će biti kada mene nema. Uvek to pitanje je uvek u njemu. Ili ako nema posao, ta tuđa nega koja iznosi oko 30.000 ne može jednostavno da zadovolji osnovnu egzistenciju, tipa da se osoba hrani, a kamoli da plaća rentu, da plaća kiriju, da plaća sve ono što svako od nas mora da plaća. Tako da, jednostavno, to su realni problemi. To su problemi o kojima mi možemo i ne moramo da pričamo, ali oni će biti tu, pa će biti tu. Zato što se ništa nije menjalo punih 20 godina, dok ja imam svest o sebi. Mislim da se ništa značajno nije promenilo u tom pristupu prema osobama sa invaliditetom. Zato jednostavno mi moramo da pustimo svoj glas, jer možemo da pričamo na jedan ili drugi način, ali ono što je istina, jednostavno mislim da treba da bude jasno, stavljen megafon i da se to čuje glasno i jasno. Jasno je, sve, kako si ovo lepo ispričao. I nekako mi je žao što više niste u medijima, da prosto o različitim temama razgovaramo, jer evo sad, eto, Nemanja, mislim da se ti slažeš, zaista smo čuli sjajne stvari koje su... Sjajne stvari, sjajna dikcija, znači kod naših sugrađana koji bi apsolutno mogli da se bave znači ovim poslom. Evo, Denise Gluma, voditelj, televizija, radio, i lepi glasovi, prosto ljudi koji znaju šta pričaju, što je danas retkost, moram da kažem, i na televiziji, i ja se izvinjavam, ali pod čast pojedincima, ali zaista ono što nas okružuje i što mi slušamo i vidimo, to je već nešto zabrinjavajuće. Da, da, svako vodi program, definitivno. Jesi ti to primetio? Jesam, da. Je li tako? Da, svaka, evo ja. Ništa, moramo da negde, eto, obećamo da ćemo, eto, u narednoj 2022. godini, pa da pronađemo, eto, specijalno za Denisa, jer je on to, ima veliku želju negde da nađemo deo u našim medijima za njegovu neku emisijicu, jedan... Ja ću biti prvi gost, evo. Može da govorimo, evo javno da kažem. Tako da se dogovorimo otvoreno sa Denisom, o svemu i svačemu. Tako da onda, Denise, spremi se. Da. Nađeš u ulozi voditelja i da onako ispituješ. Da, da, ali nećemo da nameštamo pitanje. Ne. Nema dogovora. Nema. Kako bi volao emisiju da vodiš? Pa volao bi da vodim emisiju, pa naravno, zna se. Ovo je sradi, da zovem razne goste, razne ljude. Ti bi volao lako da dolaze iz cijele Srbije? Izbala bi se estrada i muzika. Onda ja moram da nosim klavijaturu. Može nešto muzičko. Neke rubrike bi bilo u emisiji, svašta nešto bi ja spremio. Ti već onako imaš koncept neki koji... Da, koncepciju pravu emisije. Sve bi osmislio na svoj način, onako lepo, kad sam sam, kad imam mir i tišinu. Dobro, i moram da vidim, ko bi, osim Radoša, ko bi ti još bili gosti u prvoj toj emisiji? Pa... Onako kad bi mogao da biraš i da bi oni odmah došli i to sve. Pa evo, trenutno vi, Katarina,
i vaša koleginica, baš mi se sviđa boja glasa. Evo, danas tek prvi put da nju čujem i baš je super, ima boju glasa, super je voditeljka. Jel, ne znam da li se ovim bavi, ali... Ne, ne bavim se ovim, ali dobro, slično je. Lemana je glumica, naša pozorišta. Volao bi Ivana Đorđević da mi dođe u goste, voditeljka bivša Grand magazina koja mi je poklonila knjigu i još neki ljudi iz medija. Da to ćemo sve da sredimo u narednoj godini, onda evo da ispunimo želje. Zaboravit ću nekog, pa zbog toga ne bih da sad ovaj... Da se ne radi u telu, ima ih dosta, znati sad. E pa dobro, hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala i što smo nekako malo osvetlili i vaše živote i predstavili vas. I za Denisa se možda malo više i zna, ali Radoše, ja znam za tebe, ali evo prilike da naši gledalci te čuju i da ovo je negde možda i šansa da kažemo da što ko ima prosto upražnjeno radno mesto, ali evo i prilike da sigurno ćeš svoj posao obavljati sjajno, jer treba ti dati šansu, ono što si negdje rekao, apsolutno je potrebno dati šansu i vi će prosto oni koji znaju šta hoće, pokazat će se najbolje i ostaće na tom radnom mestu. Ja mislim da evo prilike da Radoš baš bude negde baš sledeći radnik. Pa da, tako da kažem, zaposleni. Prosto i mi moramo da razumemo da određena radna mesta zahtevaju stručnu spremnost, a to da li ti imaš neki invaliditet ili nemaš, to apsolutno ne sme da dolazi u obzir kao pitanje, da se postavlja pitanje. Jer mi prosto moramo da obezbedimo svim građanima da najnormalnije funkcionišu i rade. Tako da i jeste cilj ove emisije, ove današnje, da mi ukažemo na neke probleme koji jesu stvarni, koji su realni, ali su negde prikriveni i da moramo otvoreno da govorimo o tim stvarima, jer apsolutno istu šansu svi imamo. Samo je bitno da radimo na sebi, a vi ste dokaz da apsolutno je moguće raditi na sebi čak i više nego što većina i smatra da treba. Tako da je divna stvar čime se vi bavite i mi smo tu da prosto i vaš glas se još više čuje i da budete vidljivi ovom gradu koji kaže da ste nevidljivi i da malo više učinimo za vas, jer ćemo tako učiniti i za nas, da prosto najnormalnije funkcionišemo i živimo, da prosto nema nekih prepreka koje vas putavaju u obavljanje najnormalnije funkcije u toku dana. Hvala vam još jednom. I za kraj, kao što ste navikli, moramo da kažemo one tehničke detalje. Dakle, emisiju Mi o nama realizuje Kulturni centar Damod u saradnji sa Urbaninom i Sandžačkim odborom za ljudska prava i sloboda. Ovaj serijal finansijski su pomogli ambasada Nemačke, Ministarstvo spoljnih poslova Nemačke, grad Novi Pazar, opštine Sjenica i Tutin. Hvala vam još jednom. Hvala vam. A mi se vidimo ponovo uskoro u novoj epizodi. Tako, prijetno.